Moja naredna gošća je majka petoro dece, ima divnu životnu priču. U poslu je sarađivala i sa hollywoodskim zvezdama. Iz Beograda se sa porodicom preselila na selo. A Ivana Šobot, na moje veliko zadovoljstvo, je moja gošća. Znamo se godinama i evo konačno da si mi u studiju. Hvala ti najljepše i dobro mi došla. Hvala puno, hvala na pozivu. Baš mi je drago što sam došla. Evo, radujem se što ćemo malo da popričamo. Da, malo ćemo da popričamo. Ja znam da ljudi obožavaju neke lepe životne priče, da čuju ispovesti ljudi koji su tu svuda oko nas. Svako ko te zna i ko te prati na Instagramu i tebe i tvog supruga, sjajnog fotografa Filipa Šobota, je oduševljen tim fotografijama kao prvo na Instagramu. Vi ste roditelji petoro dece. Znate se od 3. razreda osnovne škole i ja znam da si ti njemu rekla, na primjer, već u 4. razredu ti ćeš biti moj muž. Izgleda je to rešenje za sve ženske probleme. Još u osnovnoj školi naći onoga za koga da znaš da je on taj. Da, divno je. I iz Zemuna ste otišli na selo da živite. Voljela bih da krenemo od te roditeljske priče koja je onako dominantna kod vas i svi su fascinirani njom. Da, da. Pa mogu ja da od svoje, ja bih to najviše samo rekla, na primjer, da sam ja u 3. razredu sam se doselila tamo u školu i ja sam napisala sebi u dnevnik ja ću se udati za Filipa. I to je ostalo tako. I mene je u stvari ta priča vodila kroz sve krize, kroz sve te neke naše padove krize. Ja sam imala to u glavi da mi želim da zajedno gajimo decu i mene je to nekako vodilo. Eto. Da. Imate Noru, Vida? Nora, Vid, Jakov, Isak, Stela. I to je to. Da, i to je to. Za sada. Ne. To je sada stvarno to. Ja sam to upoznala kada si bila sa 3. detetom. Sa 3. jeste se jako. Trudna. Ti si sjajna šminkerka. Imamo priliku da vidimo i fotografije sa Johnom Savageom, koji je vaš prijatelj. Godinama sarađujete. Ralph Fiennes takođe. Kako je došlo do te saradnje tvoje i Filipove sa hollywoodskim zvezdama? Pa što bi se rekla, evo i nas. Evo i nas, jao, kad je ovo bilo sa bebom. Znači, to je pred skoro 10 godina. Divno što si ovo izabrala. Pa to je što bi se reklo slučajno, kao i sve u životu što je slučajno. Eto, tako se namestilo da sam ja bila pozvana od našeg najdobrog prijatelja, frizera, kao Živka, on mene zove Živka. Živka, dođi, imamo da radim večer iz Hollywooda. Rekao, evo me stižem. I stvarno nisam znala za tog glumca do tada. I on je, kad smo njega našminkali, njegovu verenicu, on je primetio fotografiju na Vladinom zidu. Pitao ko mi je radio ovu sliku, kako ti je radio to za salon. Ja kažem, pa moj suprug je to uradio. On kaže, da li bi mi mogli da se slikamo kod vas u studiju? I ja kao, naravno, ali mislim, bila sam skeptična da će uopšte doći do toga. Ujutru u 7 stiže mail, mi stižemo kod vas u studiju i mi kao u panici, brzo. Evo vas kad ste bili 3. razred, je li tako? Evo kad ste malo porasli. Ovo je matura, to je mala matura. I videli smo i fotografije i kako to izgleda dan danas. Zahvaljujući tebi i Filipu, John Savage je bio gost jedne godine. Da, i meni u programu i baš sam bila srećna. To je bio posebno veliki hollywoodski glumac, to je Ralph Fiennes, je li tako? Da. I šta oni kažu uopšte za vašu umetnost, za poseban način života? Neobični ste kad vas vidimo tako naranđaste i plave. Da, uglavnom misle da smo Skandinavija neka, znači uopšte ne pogađaju dakle smo. Ali on se oduševio, mislim, evo sad je John bio kod nas u našoj kući gost, znači bio je tu jedan dan, on je oduševljen i selom i on se ujutro probudio. Zašto ste otišli iz grada u selo? Pa zbog tog života. Generalno zbog užurbanosti u gradu. Samo sam shvatila da mi apsolutno ne prija da trčim. Znači uopšte ne želim da trčim. Želim da sam sa decom, da sam posvećena, da sam sa njima, eto, u kući, da iz kuće sve radim i tako sam i napravila sebi. Šta ti je najizazovnije u odgajanju dece? E pa sad kako sam u selu, nema toga. Iskreno, baš sam to sebi nekako skočila život. Da, skoro sam lepo to odradila. Moram da ti kažem negde šta nas je sve juče zabolelo, sve moje koleginice, pokušamo da te dobijemo i ne možemo i kaže na treningu je. I onda ja kažem, mi dozvoljamo sebi da kažemo nemamo vremena za treninga. Ivana, majka petoro dece, ne javlja se na telefon jer je na treningu. To je kad staviš i sebe. I sebe, i decu, i sve zajedno. Iskreno, i to je u stvari jedan deo dana da telefon uopšte ne uzimam u ruke. Mnogo sam srećna što si pokrenula nešto gde se ti osjećaš svoja na svome, a to je Mama Art, je li tako? Novi brend slike koje radiš, znam da si mi donala poklon i želela sam da otvorim vašu programu i da podelim sa gledalcima. Kako si došla na tu ideju, mada si umetnik od rođenja? Da, srednju sam završila umetničku restauraciju i to me bukvalno 20 godina ja maštam o tome kako želim da radim, da slikam i to sam u stvari sebe i videla nekako. I dok sam bila mala, da želim da budem mama umetnica. Steva tamo moj da uradi ovo, nije? O ja,
hvala. Evo. Hvala ti najlepše. Božica Božana, moja draga Irini, Ivana Šobot, hvala ti najlepše. Nema Zaista čemu, je hvala i tebi puno. divno. Napravili smo mali uvod u ovu tvoju priču. Ja bih voljela da Mama Sart zaživi onako punom sjaju, a voljela bih da sledeće gostovanje bude sa decom. Pa ko zna? Što da ne? Mislim, oni bi voljeli. Ja mislim da bi oni baš voljeli. I ja bih Nego voljela. ja sam za prvi put rekla, ipak idem ja sama, želim sama. Da, bit će prilike da vas ugostim sve zajedno i mnogo ti Hvala hvala. puno. Hvala i tebi, Ivana. Uskoro ćemo ugostiti još jednu divnu damu, slikarku.